Došli u moj novi video. Nisam snimala u autobusu. Nisam snimala u autobusu zato što nisam imala vremena. I sad ću da vam pokažem kako soba izgleda. Ovo je jedan dio. Mi smo prasad. Ovo je drugi. To je prasad. Sada mi je Paljina. Paljina, ej, smiri se. To je moja šminka, tu je Medo. To je Ksenija. Ksenija. Onda to je tako i to ovako otprilike sve izgleda. I balkon. Da, imamo i balkon. A, da, samo ću drugi da se otkišem. Da, imamo ovaj sobu, ovaj balkon nam neću izlaziti zato što ne mogu. Zatim ormari. I sad su tu ormari. Ormari ovako izgledaju. To ovako izgleda i sve do vrha. I unutra ima neke naše stvari. Prvi kofer je od Ane, drugi kofer je ovaj isto Dane, ovo je moj tu u sredini, a ispod je Palinino i to tako. Ovdje gore se ništa ne nalazi i ovaj ovdje dio. Gore se ništa ne nalazi. Zatim tako, zato su te boje. Tu je WC, ali je sada tu unutra pa ću kasnije WC. Zatim ovako sve to, ovo su lampe. Sad ću da vam ipak pokažem balkon, ako uspijem, evo ako. To je to. Malo se teže zatvaraju vrata. To je to. Zatim moj ovaj ormarić, u ovome ormariću se nalazi isto šminka, u ovome piće i punač, to su kućne papuče, tu je krevet, tu su neke slike, koferi, Ksenija, fina su ti leđa, patike, svašta ima. Zatim ovako, kreveti. Sve pojedinačno ću da vam pokažem. Zidovi sve, pošto je jedna djevojčica u WC, znači kasnije ćete da vidite, obukla sam ove moje patike. I ovako. Samo obukla sam. Toalet! Ćao! Ovdje su neke stvari naše posebne. To nije još sve! To nije još sve. Tu su šminke, beauty, deodorans, četkice. Ovako. To je to, već se šolja vas ne zanima. I zatim ovo za kupanje, boiler. Evo za kupanje, ovdje, kade za kupanje. Nema dobre vode, nema dobre vode, što je ugodno. Kade za kupanje i to je to. I ovo ovako ta slika, to je to što se tiče ovoga videa, znači nema ništa više. Ostalo su sve koferi, to je Ana. Briga nju. To je to što se tiče ovoga videa, ako vam se svidio obavezno lajkujte, hvala na 150 subscribera, giveaway kad dođem kući i to je to, ćao!